Na mnoga neka eventualna pitanja, što bi ja rekao i odgovoreno, recimo, da li je ovo roman ili neka postmoderna da nema radnju, znači ima radnju, a možda se čita i malo na preskok. Drugo što bi možda neko pitao, pošto sam do sada pisao fantastiku i to već jasno ima možda 10% fantastike. Ono što je zanimljivo, ono što se kaže fikcija ili fakcija. Fiki. Da. Sad, to je zanimljivo što jedan deo tog radnje je ta neka takozvana virtualna realnost. Ja vam kažem, sve što je tu je istina, u smislu da je neko rekao. Tu nema laži, nema prevare, najbolje ogledalo ljudske sujete, nema ograničenja. A što se tiče nekih mojih doživljaja, tu sam nešto izmislio, neću sad naravno da kažem šta možda ako me neko pita. Ono se sisa. Nemojte tako. Nešto možda i nisam doživeo, ali sad koga baš zanima neke stvari. Sad ne znam da li da ja malo sad filozofiram, što je div priča oko bogotraženja ili sad mi je nešto palo na pamet. Moj neki pogled na svet je, to se zove monizam, to je, ajde kažem, to je filozofija Spinoza bio, mada ne samo, ili budizam je u nekom smislu. Znači, postoji jedna realnost, ali šta je, ta realnost nama nije poznata, to je problem. I sad dolazimo do jedne situacije da, znači ja težim tome, recimo u ovom posljednjem broju slave mi smo rekli o Svarugu se ne govori. To je taj Bog na kraju kome se ja zahvaljujem. Sveobuhvatno. O Svarugu se ne govori, o njemu saznamo preko drugih bogova. Šta su bogovi? Bogovi su, ja bih rekao, personifikacije, može se reći manifestacije, ali mislim, po mom shvatanju je hrišćanski bog tako nešto. Sad dobro, koji hrišćanin se ne bi složio sam. Sad, ali šta hoću reći? Mi ne možemo, znači, saznati na tom nekom najvišem nivou realnost i onda dolazimo do toga da je svako na neki način u pravu. To je relativistička pozicija, ali šta pije vodu? Pije vodu da li je on iskren. Ajde čak i konzistentnost, možda neko upada u kontradikcije. Svet je često takav, čuli ste možda paradokse fizici i tako dalje. Ali taj neki nivo iskrenosti, ako se primeti da izostaje. Mislim da sam ja tu napao to, možda čak i ne shvatajući, ja sam napadao... Ja sam napadao sa nekog logičkog stanovišta, ali kad gledam te ljude koje sam gađao, mislim, veruj ti da imaš lek za sidu i homoseksualnost, ali ja mislim da ni taj čovek u to ne veruje, mislim. Ne znam, to je neki moj osjećaj i mislim da ima dosta laži i prevare. A posebno, znači, kad se spuštamo s tog božanskog nivoa, recimo mi ne znamo u istoriji, sad se raspravlja pre koliko 70 godina, Drugi svetski rat, da su četnici bili fašisti ili antifašisti. Pa kako ćemo, pa ne to, zvanično mislim, je konsenzus postignut. Kako ćemo onda, nešto je bilo pre 1000 godina, pa nešto što se sad dešava nismo načisto. Znači ima tu dosta je plodno za takve stvari. Tako da, mislim, prijatelji su rekli šta su imali. Ja imam još nešto da kažem za vas. Ja sam pronašao u Batajnici izvesne zlatne pločice i sada ću... One su tamo ostale, ali ću čitati pomoću ovog kamena. I te pločice nećete videti. Kao što je Joseph Smith. I Svarog reče, poslaću vam čoveka sa knjigom svojom, i ako ga ne budete slušali, kad se probudim iz sna svog, bit će vam veliki jao. Ima još nešto. I Morana reče, bacit ću na vas kletvu karanjem gnjevnijem, ako ne budete slušali čoveka koji govori iz šešira, morit ću vam svakom morom i bit će vam veliki jao. Ne znam da još neko ima neko pitanje. A ovo je bila
bila sigurno inspiracija Josefa Naravno. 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 Ja sam neće prvo pročitam Mormonovu knjigu, pa onda shvatio da on to čita iz šešira i valja se najde. Ko volim čitajući moju knjigu. To samo vojim, pa ne, pa mene stomak boli kad čitam. Da. Možemo malo na Tanjahu i da s njim završimo. Ajde.